Dobar dan svima, evo danas smo u Dollar Storeu na odjelu za ribolov, naravno. Spremamo se za sutra za ribolov štuke. Skupa sam tu sa svojom curom Enom. Pozdrav ekipa. Sad malo da vidite kako to izgleda ovdje. Znači izbor je sasvim solidan, a odlučili smo se za Dollar Store pošto je mnogo jeftinije nego u bilo kojoj trgovini s markama. Šta pripremaš za sutra od mamaca? Prvi izbor mi je definitivno korona. Na njega smo već dobili par štuka i on nam stvarno treba. Uvijek donese dobru ribu. Ima više vrsta, ali ovaj put ću izabrati ovu. A šta to drugo imaš u ruci? A ovo je nekakva varalica sa zvečkom koja je i za pastrvu i za štuku. Pa se nadam da možda i neku pastrvu dobijem. A to onda čuvaš za handen? Da. Jena, šta kažeš, jesi ti uspjela naći varalicu koja ti treba? Slika govori više od 1000 riječi. Favorit definitivno će mi biti evo je 10 grama za štuku. Toliko od nas i vidimo se sutra kad napadamo jezero. Oružje je spremno. Ena, jesi spremna? Rođena. Šta samo da? Da zabacim, da se smoći malo. Fair play, bitch. Mene, da. Zato se toliko i otresala. Lijepa riba. Yes! Bravo. Nema veze. Što se Evo, nakon 5 minuta na vodi, prva riba, doduše jako mala, ali dobro je za početak. Ena? Imam ribu. Ajde, ajde. Isuse, što je hvala. Ko je? To je jedan pogled za kameru. Šta se praviš važno?
četvrta danas. Jedna u sumrak. Malo zapinje u lopočinu. Vidi ju. Manje od varalca. Baš je malo.